Još je rano da govorimo o izgledima, o protivnicima I tako dalje, ali tvoje raspoloženje šta kažeš? Moje raspoloženje? Pa... To je nova kategorija, nova starostna tamo... kategorija, da. Tako da, ono, mislim, idem ja na medalju, daću se od sebe, mislim, idem na medalju, malo grubo zvuči, ali dajem se od sebe, sigurno. Sad, kako će, to zavisi od dana, znači mora kockice da se sklope, zavisi dosta I od žreba. Od žreba, da. Ovako, fizički, psihički? Fizički sam spremni nego ikada, psihički trebaš malo da poradim nekim detaljima, ali ima vreme. Jesi bolje spreman sve ukupno nego za Azerbejdžan? Dosta spremni.